Kako je Dalila Dragović otkrila da je Filip car poslao palačinku, Maja Marinković pobesnila zbog toga što je car prećutao ovaj detalj, pa mu je zapretila. Hrana je hrana, ali je ružno da to neko uradi i da me ne prenese. Naravno da treba da joj da palačinku, samo je trebalo da mi kaže polako, bit će Janjuš gladan, pretila je Maja. Ja ću te odvesti na kapiju, ja, vikala je Maja na cara. Sad ću joj namerno vrteti mozak kao na ringišpilu, sad ću ja namerno, ja sam za tebe motao palačinke, govorio je car. Dok su je Maja i car raspravljali, u toku je bila brutalna svađa Stefana Mihića i Irme Seirnić, a Đole je ispolivao Mihića, zbog čega je uletelo i obezbeđenje. Ja više neću da tolerišem ovo, neću da tolerišem takvo ponašanje. Irma, ti nemoj da vodiš tuđe bitke, vikao je Mihić.